Ого, па то е конопа ца кіткетом. Хайде да повучимо і ухватимо све чоколадице. Ей, само једна чоколада? Вау! А сад ћу ја повучи. Вау, ја сам добила 10 кіткетова. Супер! А сада вучем ја. Ууу! Pogledajte koliko čokolade imam! Ha, to čak i previše! Ovo! Društvo, upali smo izazov! Eh, ja imam samo jedan kitket. Ozbiljno? A kod mene 10 komada? Pa dobro, moj kitket je svakako ukusan. Sad ću ga probati. Prelepo. Ali malo. Oh, došla mi je super ideja. Prvo ću izmrviti kitket u kesi. Uradit ću to rukama Hulka. Gledajte! Udaram, udaram, udaram! Ej, Olivia, pazi, molim te! To je jako zabavno! Odlično, to je to. Dakle, kitket sam razbila. Sada sipam sve u kalup za sladoled i dodajem mleko. Da, tako je. Ostalo je ubaciti štapić i zalediti to. Moj sladoled je spreman i izgleda predivno. I ukus je super. Baš sam pametna. Tina, ti si na redu. Hajde. Juhu, imam tako mnogo čokoladica. Nikad nisam jela 10 kitketova odjednom. Sad ću probati. Već sam zaboravila koliko volim kitket. Drugari, srećna sam. To je prelepo. Oduševljena sam. Nisam mislio da je moguće staviti toliko čokolada u usta. Prelepo. Skoro sam sve pojela. Oduševljena sam. Tina, sva si prljava. Obriši se hlebom i pojedi ga. O, to je super ideja. Baš ti hvala. Prelepo. Drago mi je. Izgleda odvratno. Dakle, sad sam ja na redu. Prvo ću se popeti na ovu čokoladnu kulu. O, kako sam visoko. Ovde je malo hladno, ali nema veze. O, da. Obožavam ove čokolade. Njom, njom, njom. Blago meni. Trebala je biti još jedna čokoladica. O, evo je. Divno. Želim još, gde mi je čokolada? Hej, gde je KitKat? Zar sam sve pojela? O, Tina ima to sa čokoladom, a Olivia sladoled. Dajte mi hranu. Ne, neću dati svoj sladoled. Stigni nas, debeli. Hoću, ne brinite. Nemam snage. Stigao sam vas. Dajte mi hranu, odmah! O, da! Oho, crvena paprika! Tina, imaš samo jednu? O, a Olivia je dobila 10 komada! Ne mogu da verujem! Sam je dobio 100 crvenih papričica, nevjerovatno! O, mamice, neću moći da pojedem to! Šta da radim? Ej, Sam, dođi sebi! Hajde, ustaj! Okej, morat ću ja da počnem. Probat ću jednu papričicu. Nadam se da mi ništa neće biti. Kako je ružna! Društvo baš je ljudo! Ne mogu više! Moram da se ohladim hitno. Tako je mnogo bolje. Kako moćan ventilator, ali odlično me hladi. Tina, isključi ga! Ups, izvini Sam, jesi li dobro? Da, može da prođe. O ne, koliko paprika! Nije mi dobro. Uhvatila sam, odmare se. O ne, zaboravila sam da je sad moj red. U redu, 10 paprika je bolje nego 100. Trebalo bi da uradim to. Moram što brže da ih pojedem. Ajde, mogu ja to? Mamice, kako vruće! Osećam vatru! O ne, požar! Treba ga ugasiti! Šta da radim? Tačno, treba voda, što više vode! Da, tako je bolje! Olivia, kako se osjećaš? Mnogo bolje, hvala Sam!
Spasio si mi život, ali sad je tvoj red. Ne, ne, ne. Mrzim crvenu papriku. Ali ja sam muškarac, uradit ću to. To su samo crvene papričice. Ne mogu mi ništa. Brzo ću ih pojesti, vidjet ćete. Ja sam jak, ja mogu sve. Da, odlično mi ide. I još dve, i još pet. Ne plašim vas se. Ostalo još malo. Da, uradio sam to. Mamice, počinje! Mamice, stavit ću naočare. A sada mogu ispeći manđmelovu. O, a ja ću ispeći palačinke. Kako zgodno. Da, slažem se. Miriše super. I moja palačinka je spremna. Sad ću je probati. Wow, super. Prestalo je. Manđmelu, super. I palačinka, hvala. Prelepo. Sviđa mi se. Šta je to? Jedno zrno kukuruza. Šta da radim sa njim? O, a ja imam 10 zrna. To je super. Morat ću da ih spremim posle. A ja sam dobila 100 zrna, ali za sad ne znam šta da radim sa njima. O, došla mi je ekstra ideja. Boli me zub. Okej. Onda ću slomiti to zrno. Da, eto ti. Hajde, lomi se. Jau, čak ni čekić ne pomaže. Ni testera, ni ruke Hulka. Šta je ovo bre? Sad ću te baciti. Hej, stani. Eto, uzmi moju peglu za kosu. Šta će mi? Kako vruće. Shvatio sam. Stavljam zrno unutra i čekam. Dobio sam kokicu, cool. Baš ti hvala, Tina. Prelepo je. Drago mi je da je uspelo i ja ću probati. U stvari ne, to će dugo trajati, a bolje da uzmem pravu teglu. Da, tako će biti mnogo brže. Tina, Tina, vidi gori! O ne, moje kokice izgorele su. Pa dobro, morat ću ipak da probam. Kako gorko, neću više. Moraš, Tina. Ja, zašto? O ne, ne mogu da progutam to. Zagrcula sam se. Ne brini, Tina, sad ću ti pomoći. Hajde. Da, uspelo je. Hej, šta vam je? Izvini, nismo hteli. U redu, konačno je sad more. Već znam kako ću spremiti svoja zrna. Treba ih pokriti poklopcem i ugrejati bacačem plamena. Da, uspelo je. Napravila sam puno kokica. Neverovatno. Koliko kokica? Da, blago nama. O da, kokice su ekstra. Prelepo. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!